U gradu na Tamišu i Dunavu u severnoj industrijskoj zoni, pored CTF-a, pogone je pokrenuo još jedan nemački autogigant. Iz Pančeva u svaki drugi novi auto na svetu Broze će slati elektromotore i elektroniku, a od sledeće godine i električne pumpe za ulje. Zaista sam srećan i ponosan što danas ovde možemo da pokažemo šta je sve urađeno u neverovatno kratkom roku od 24 meseca, i to tokom teškog perioda pandemije i uprkos pandemiji. Posao je dobilo više od 350 radnika, a u Brozeu nameravaju da otvore 1100 radnih mesta. Proizvodnja je visoko automatizowana, pa gotovo polovinu radne snage čine visoko obrazovani i inženjeri. Ukupna investicija do 2025. iznosit će 180 miliona evra. Verujemo da će izvoz biti ogroman, gotovo 500 miliona evra kada se sve završi do 2025. godine. Velika stvar za Pančevo, velika stvar za Banat, velika stvar i za Beograd i Novi Sad i mnoga druga mesta. Mi smo kao država pomogli i nismo malo pomogli, i ponosan sam na tu pomoć i podršku, zato što znamo da će 1100 ljudi ovde imati izvanredan posao i da će ova fabrika doneti mnogo toga dobrog i Pančevu i Srbiji. Dobro stoje stvari i u pančevačkoj Petrohemiji, kaže predsednik, i dodaje da je na računu te kompanije sada 90 miliona evra, ali napominje da se sa ruskom stranom razgovara o strateškom partnerstvu. U svojoj ličnoj karti Broze navodi da ima 25.000 zaposlenih na 65 lokacija u 24 zemlje. Iz Pančeva za RTV, Vladimir Radojković.